Hey, Argan. Ei, znaš kako se ja zovem, a? A? I znaš? Ja se zovem Jelić, Zorica zvana Žuta. Ej, Murilko, pusti me bre, a? Pojma nemam zašto su me gepili, a? Jel zbog Bože, a? Dobro, ako je zbog Bože, onda u ovoj zemlji nema pravde. E, nije, majke, ne znaš što je bilo? Bože me pozvao da idem u ključ s nekim Bugarima, znaš, fol stranci. A ja kažem, otkad su Bugari stranci? Ovaj, Organ, da ti kažem, znaš da me jedan ostavio kod vodotornja u Aleksincu? A, jesi čuo za taj vodotornj? Postavam ga srela posle godine, ne, posle dve godine u ovoj Vranjskoj banji. I ovaj, znaš šta kaže, a? A? Kaže, zaboravio. Au, kažem ja sebi, te godine u jesenu u Vranjskoj banji, ja sam bre bila živa, kako si ti mogao da me zaboraviš? A, lepo, Boga mi musije, lepo, ti bre mene da zaboraviš. Znaš da sam ja tebe čekala, bre, izvirivala sam iza tog vodotornja dva dana, dve noći i čuvala sam tu torbu punu rekvizita. On bio sportista. Oj, ja sam i plakala. Znaš, kažem njemu, ja dođe noć, čučim jako tog vodotornja, ne sam da odem dalje na klupu, bojim se, znaš, ti ćeš da se vratiš, pa nećeš da me zatekneš, pa ćeš da odeš, znaš, pa sve idem oko tog vodotornja, okolo, naokolo. E, ovaj, tamo bio još jedan ovaj ovčiji mužjak. A? Je li jes tako kaže kada ovca mužjak? A, kako se kaže kada ovca mužjak? A? Dobro, drug, pardon, gospodin Ovan. Kažem, bio i taj Ovan od ovce, znaš, ceo dan vezan za neko drvo, znaš, tako mi čučimo, čekamo, po koga će pre da dođu, po mene ili po to govno od ovce? I šta misliš, po koga su pre došli, a? Ma jok bre, po mene, koka iz potoka, milicija. Kaže, ko si bre, šta si, kaže, šta se muvaš oko tog vodotornja, kaže, kako ti to torba, kaže, ma nemoj, nismo mi blesavi, kaže, di ti je karta, vozna, lična, kaže, znaš da je zabrano fotografisati, ja kažem, koga oni vodotornj, pitam, zašto, kaže, vojni objekat, ja kažem, otkud vojni, kad je železnički, kaže, u slučaju rata je vojni, ali ja nisam u slučaju rata, kažem, nisam uopšte fotografisala, kaže, a šta si dva dana oko vodotornja, kaže, radila, kaže, i čiji je taj ovaj mužjak od ovce? Ovaj rekao Ovan. Murilko, ej da ti kažem, da ti kažem, znaš da moj ćale lečio rakijom sve i čir u stomaku? A znaš kako? Ujutru ovako našte srce dve rakije, u podne našte srce tri rakije, uveče našte srce četiri rakije. Ej, znaš šta bilo s čirom, a? Aj, šta bilo? Ko rukom. A ovim doktorima ovde bilo krivo što se sam izlečio, pa mu pronađu cirozu jetre. Ej, Organ, jelije, znaš ko je Boža Đubre? To ti je gadan tip, fol, brato tetke, onaj što je zovu nagradni konkurs. Skroz luda, stalno šalje kupone, misli dobit će lovu, da je to tako, valjda bi ja dobila. Luda i ona Slovakinja, ona Suzana Mrdaškova. Ej, jeli, Organ, znaš ko su Slovaci, koji je to narod, a? Ej, da ti kažem, znaš što mi rekao Tile Vasiljević? Kaže, kao, Slovaci su, kaže, oni što rade sa slovima. Ne znam šta je od toga istina, ne znam kako može ceo narod da radi sa slovima i koji se to narod zove po onom što radi. I Boža mislio da me ubaci u posao umesto te Slovakinje, ove Suzane Mrdaškova. Znaš šta mi je bio posao, a? Da idem na službeni put, znaš, s onima što krekeću ovako iz raznih prduzeća, znaš, a uz put im ovako treba neka mica za društvo, znaš, odbijem, neću, mrzim te iz Fijata 1300, si vidio kakvi su drčni, bre, smeđavi, brkati, znaš šta rade, ej, Organ, srču čorbe po motelima, znaš, štede dnevnica, tele bi mala usput, oke, koke, ono čivri čavri, ma ono bre, tehtu mehtu, ono bre, dolču vitu. A Boža kaže, u redu, ako nećeš da radiš s njima, radit ću sa strancima. Kažem, kojim bre, Božo,
strancima, on tu cmu zbuni se pa mi pokaže one male eskimčiće. A meni bilo nešto žao. Znaš, kiki, maje u icki. Imaju kuće u ledu, imaju večnu noć, znaš, i celog života se samo sankaju s nekim belim kučićima i pristane mi Boža meni kupi cipele i haljinicu i tabakeru. Ne mogu da kažem, tu je bio pošten, samo šta vredi kad je za njih slago. Kaki bre, s kimi, kaki kožusi. On mene uvede u sobicu, a oni crnci, goli organ kod majke rođen. Ja kažem, pa bre Bože, ja kažem, to nisu eskimi. Meni bilo žao eskima, imaju kuće u ledu, večnu noć i šta znam šta sve imaju. Kažem, šta ovima fali, gde god se okrenu, oko njih južno voće. Znaš ono, i Bože kaže, u redu da im pevaš na njihovom jeziku. Ja kažem, otkud meni bre znanje njihovog jezika? Hej, organ, znam da pevam na našem jeziku. Majke mi, pevala sam u motelu kod dve ruže, bele i crne. Znaš ono, Mitrovica, grad, sveti, šveti, jesta ta. Zabelica isto tako, samo sam ja niko, samo sam. Thank you.